A gost vesti i televizije B92 je Vlajko Senić, državni sekretar u Ministarstvu financija i privrede. Dobar dan, dobrodošli u vesti. Gospodine Seniću, sutra dolazi tehnička delegacija. Šta ćete im reći o stanju u javnim financijama Srbije s posebnim osvrtom na taj veliki budžetski deficit i javni dug koji je svakog dana sve veći? Pa mi ćemo im predočiti sve podatke. Naime, ministar Dinkić i ja smo imali u petak u sastanak u Montrou sa Davidom Liptonom, prvim zamenikom direktora MMF-a, i otvoreno smo govorili i o problemima u kojima se nalazi Srbija, o našem planu fiskalne konsolidacije. Inače, mi smo već u četvrtak misije MMF-a tehničkoj unapred poslali odgovore na preko 30 pitanja o tome kako je stanje u javnim financijama, koliki je dug i mnogi drugi detalji. Tako da je važno da oni u potpunosti budu upoznati sa brojevima realnim, tačnim, pošto je poslednja misija MMF-a, nažalost, imala primedbe oko tačnosti i preciznosti informacija. Tako da, ono što možemo da garantujemo sutra, da će u potpunosti imati informacije o tome koliko je teško stanje u našim javnim finansijama. Evo, znamo da se sprema paket, a vlada sprema paket antikriznih mera. Već se najavljuje da će biti građani oslobođeni raznih parafiskalnih i nekih drugih nameta. Šta je zapravo okosnica antikriznih mera? Pa naš cilj je, s jedne strane, da olakšamo poslovanje biznisu, maloj i srednjoj privredi. Smatramo da bez oporavka ne možemo očekivati ni rast društvenog proizvoda. Pored toga što ste pomenuli, mi ćemo u javnom sektoru uvesti strogu kontrolu plata, dakle ograničit ćemo najviše moguće plate, ići ćemo na profesionalizaciju javnih preduzeća. Sa stanovišta budžeta, veoma važna mera, ukidamo sopstvene prihode direktnih budžetskih korisnika, dakle nema više neracionalnog trošenja, svi prihodi idu u Ministarstvo financija, odakle se donosi odluka o rashodima. Očekujemo da ćemo samo na toj stavci tokom 2013. godine uštediti 20 milijardi dinara ili nešto manje od 200 miliona eura. Sledi i razmatranje rebalansa budžeta. U kojoj meri će posle tog rebalansa ovi prioriteti što se budžetskih sredstava tiče biti pokriveni? Mi verujemo i uvereni smo da ćemo u potpunosti ispuniti obaveze kad govorimo o penzijama, platama, servisiranju javnog duga. Daću vam jedan konkretan primer koliko je loš bio budžet za 2012. godinu. Dakle, ustanovljeno je da je, na primjer, za železnicu planirano samo 11 plata. Samo jedna mesečna plata za železnicu je oko milijardu dinara. Mi smo takođe to ubacili u budžet. Dakle, svi budžetski korisnici će rebalansom biti u potpunosti namireni i uspećemo, kao što je rečeno u prilogu, da taj deficit merama spustimo ispod 7%, inače on bio negde projektovan na 7,4% društvenog proizvoda. Gospodine Seniću, na kraju, šta vlada planira da radi sa PDV-om, pošto je bilo različitih informacija o tome? Pa sutra će biti sednica vlade na kojoj će biti usvojen rebalans, doneta konačna odluka o svim merama antikriznim, uključujući PDV. Mi svakako ne možemo prihvatiti zahteve koji su bili da se dođe do radikalnog povećanja PDV-a, ali analizirajući sve uštede na prihodnoj strani, prihode nove, vidjet ćemo, vlada će doneti konačnu odluku i ministar financija i premijer će sutra to sve saopštiti javnosti. Hvala vam što ste došli u vesti B92.